Напиши на старт. Ну, треба бить. А треба бить на ютубу. Джойни, Джойни, тепер буде я Джойк. Пусти дестройери! Мау, фондок! Не, пусти карпани забуде, Лен, човек, дай! Знаєш, коли виглядає екран другачий? Единбург? Знаєш. Я дочі... Онда я йду на ютубі писати за сам неякі ствари. Що я думаю? Але не чує. Придружило се 700 люди, окей, окей. Имате неки вепен? Ел га лайв! Ел лайка чу, ееее. Сад ќе си написа нешто, видимо. A nemam ništa, what the fuck. Dolazim, a nemam ništa, to ne problem. A evo ga, imam silence, može. Imam medkit. Što je to? Čujem lik razbija, lik raz... U, može, ja ću za to. Ma daj ti mene nešto, dobra, ne vezi. Ej, napisao mu neki lik kako cool, zove se netko nešto. Ej, netko nešto, pozdrav za tebe. Ozbiljno, oh shit. E, Adam, imam buš za tebe. Evo ti buš. Gledaj ti mene na ovom mom, a kako se zove. E, pazi! Čekaj mi, a... Ne vez. Asni! Ti igraš na kombat pro? Da.
Мне лакше. Вот, то він два буша увек. Айдемо, Адам. Томато. Ідемо томато. Хочемо томато, хочемо рітейл. Айдемо томато, буде. Напиши мне ой лик, може поз. Поздрав за неког нечто. Некого ти кажу. Мислим показать ти. Остам субскрибай ми се. Я би на Твичу боле, але не то. Они имеют некий проблем. Да, как же ты кого-то? Не, это бушат. О, Александр Кадилья мне написал уже поздрав. Поздравляйте, ка. Поздрав за Александра Кадилью. Ядно, а то не везет, все супер. А, что я кафе? Да не, кров, има чест. Dobio sam shield pa sam dao liku. Likići mogu biti u shieldu. Sve sam Phil, a igram sam. Čega, squad? A ne, ovo je sada sada. Di si, Adam? Dođi, idemo pored... Mislim da budemo tu negdje pored, ali u bušu i onda... Šta ja znam, čekamo nekog. Ja ću silence pištol, nekako mi bi isto. Znači sad imamo loot od ove kuće. Ove kuće imamo loot. Što ti misliš? Ne, evo ga, legendary silence pištolj. Nikom je mod jadan, nigdje nikog. Ah ne, na kraju, znači, ne možeš
O, prepa me ovaj buš. Idemo unutra. Ko? Kasni. A znam. Pa ne, ne to baš lajko. Ko puca, ej? Ja se sad da čujem sa mnom. Je li video kasni ili? Ljudi idemo, ne. Idemo u krugu, ajmo krug. A video ne kasni? Opa. Jedno dobro što ćeš naći tamo će biti plavi silence, medkit, legendary ili epic, ono. A eno ga tamo je na 120. Samo ići na njega. Kempat ćemo oko njega, bit ćemo bu. Onako će tamo biti krug. Ali nećemo biti jedini. Taj lik. Ne, ima 2 kila. Aha, ne. Ovaj naš, to ti imaš 2 kila. Sorry. Ja imam 2 kila. Idemo da se plava. Ipak si ti baja, znaš. Idemo da se plava, pa ćemo kempati na njemu. Ali on je sigurno negdje pored retail, ajde, ajde. Nema vez. Ej, Kodilja, ali tebi što je kako ja hodam i to? Pazi, Adam. Nemoj otvarat, ubit ću te. Nemoj ga otvarat, kažem. Kempa... Da, ali ovaj lik može... Joj. Šta zabija? Ne, ja idem pored retaila i bit ću na brdu ovom ovdje. Čekaj. Tu. Ne, bit će previše buša, a morate se malo maknuti. Ostalo nas je 18. Dobro, tu ima čest. Aj, vjerovatno drugim youtuberima isto šteka, vjerujem mi. Čekaj, vidi ga, nemoj. Nemoj razbijat, vidi ovaj budala. Čekaj, gdje točno možeš puno? Ne, niti gdje sam ja. Vidim. Kako lik ima skar? Evi je report. Ja vidi tamo. Ljudi, evo. Ne mogu pobod dvojiću sami. Dođite kod mene. Kod mene. Znaju da sam tu. Znači, igram s Niki Challenger, gdje lik ima skar. A pogodili su me, ste vi glupi. Rekao sam da vozite vamo. A zašto nisi daš ovdje gdje sam ti ja rekao? Zato što sam gledao, pa ima neki za nas, ubio je.
Pa sigurno bi bio i sakr bi se obuštao mu i te gledao i... Shit. Ti isto. Nećemo ovo igrati, ovo je, ovo je jadan. Da. Dvoje. Opa, skod stavi. Napisao je lik nice skins. Nice skins. E, piše mi da trebam biti top 6 u skladovima, da mogu da bi tih 5 kronica. Lagano. Otkud si taj skin? A, kupio si, a? Govno. A, ne znam, 36. A, brate, drugi account, šta odmah, o moj bože. Jel ovo Sneaky Silencer? Ajoj. Še se je Sneaky Silencer? Ne znam. Ne, skod. Kako znaš? Pa vidim da, ja vam pao. Skar sam našao tu. Ja sam posvrdu. Brate mi. U tu headeru i jebom header. Adam, evo ti, bit ću duša. Bullseye. Rage. Adam. Uglavno 7 ljudi, ej. Suik. Gdje idemo? Ne idemo. Ajde. I jumpaj. Pa rekao sam suik. Rekao sam suik. Ne, da se netko nesta. A ne, mora kod je pogled. Može bit.
to bi bilo ono. Adam napisao ti da si šip. To je hejter. Ne bih koliko ljudova, tri su pod mene. Ozbiljno. Ne, legendary bolt action, to! Ja mislim da je tebi gej, mene i Adama mrzi, a tebe obožava. Ne mršim. Jesi, Adam. Ja sam bio legendary ovaj bolt. Napisao je svi ste shit. Wow. Ne znam. Trep, ne, noop. Napisao je retard, ja. A jalo se, jalo. Jalo je bog, tako jalo. A znaš šta, meni dosadno, pa onako, ja sam Twitch, ali evo, ne radi. Da, Dorian, lajva se, Malo nakon, naš, kad ti dosadno... Ej, sad će Dorian svima reći, ej, se zradi live. Ja, dobro, nadam se neće. Šopa. To je glitch, Dorian, to je glitch bio. Hvati. Di se, vi ko je ovaj lik? Mogu bi ga tim kodop, nemoj se. A vi ste kod salt je, ja pratim ovog lika. Ćao. Ošo jelo. Di ste? Aha, tu si. Ok, skill sam im dosta damage-a, pazi leđa! Nok sam ga. Budi sretan. A ne želi mi... Šta je ovo? Mam. Jesam ga. Jel da? Daj malo ajmo šalsa, dobro, nema. Pazi lik je tu. Jesam ga. Opa. Znam.
A to, to nisi ti, fuck. Brate, dva tima su to, what the... To Adam. A pusti im pavi shotgun, please. Ajde, reši to. Ajde, pazim, pazim ti leđo. Oooo, shitty aim, a? Pa znam. Pa da, Dorian, to moraš biti u pro ligu, to... Inače ništa. Treba bi imat. Da, imam 6. Evo ti. Hop, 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 da, ta bra. Čekaj malo. Jo, nema, nema shells. Shit. Jesi ga? Ok, imam 393 metka za AR, običan. Imaš neki zeleni AR? Jel imaš zeleni AR? Nemaš, jel? Ozbiljno. A opet smo dva tima rješili, to je nešto, ajde. Moj rekord 9 kilova. A Dorija, znaš šta? To ti ja se vratio na kanal, da ne bi sad radio novi za streamanje, ja stijem tu. Kužiš? Lagano. Dobro, čekat ćemo ih u bušu, mi smo naš. Bogovi. No, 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 no. Imaš ammo shells, please, da imam još 6 samo. Dropaj, please. To, Adam. Okej, a trebamo do kruga već počet, nema šanse. Joj, nos. A, da, znam. A, fuck. Samo malo, moram uzeti bandage. Kodilja uživa, Kodilja je moj daily pretplatitelj. Dorian može joinat party da bi malo bio tu. Dorian, kako vaš, ako želiš biti famous na YouTube-u. Tu sam, tu sam. Odgovaram svojim, svojih 100.000 subscribe. Di je, di je? Imaš ti snajper? Super. Ja imam legendary bolt. To. Imam 411 metaka za običan AR, ej. Tu ću ti drapat. Aaaa! Evo ti... Internet! E, divno! Aferim. Ode ja. Vjerni fan, jel? Fan, da, da, da. Always. Pazi, lik će ti onako... Bom, bravo. Ali odo smo mi, mi smo gotovi. Nema šanse. GG, GG. Koliko ti ima krug? If you love me, let me go. A ne, uzima po, ima po 2, 1, a ništa. Tu si imao medkit, ali okej, dobro, ništa. Ja ću ti ići, ja ću ti, ja ti kažem, samo gledaj. Ljudi nisu ovo očekivali, ali eto. Jel' tako, Dorian? Napiši da, ako vjeruješ u svojeg gospodina. Oh,
Hadore, ja sam ti pravi beast. Hode. Kodilja. Hoćeš duo. Ajmo, Adam. Jej, umra. Šta ćeš? Tri. Neko nešto. Aleksandar Kodilja. Jalo. A ne gledaš, what? J-Lo. Ona. Ajde, budi četvrti. Ready? Može. Uvedi tih 80 ibaksa. Joj, šmalo je ovo. Mogu bi možda istreamati ovaj... kako se zove? Save the world. Mogu i Rocket League, da, mjesto problema, ali... Joj... Ajde, dobro, ideš ti spavati, jo, imam sutra... Aha, dobro, aha, ajde ja spavati, joj... Imam sutra, ajde, ti imaš oš... Pa imamo nekog novog, ej... Neko nešto i ko još... Ako nije... Netko nešto, ne, i ne znam, još netko. A možda je kupio. Rod. Kakva škola, šta pričaš? Sti lud? Možda da se ubijem. Hej, Dore napisao da je škola sutra. Šta je sutra škola? O? Molim? Aha, dobro. Ej, na to sam htio poludit. Hvala. A, ne znam gdje idem. Ne, ja idem na... Ja idem u Solti. Jer tu je sve po biberu. Ne vidim označen Edinburg, ono obično, samo mi označemo Edinburg, kada ono. Dva česta i oba česta sam dobio dva za na najsem dio. Molim, nisam pustom. Plavi. Aj se mijenjamo. Ja sam dobio SMG, pa silence. Ja, imaš mini shield kod? Imam samo shield, što ću ja kod. Edinburg, tako da re. Edinburg, always. Opa, nešto legendary. Vidim, kuće. O, da, šalim se, to je samo suprest, ali okej. Ali okej. Legendary. Ako nađeš plavi AR ili zeleni, onda si mijenjamo. A ne burst. Ne burst. Ja ne. Skar. A ja idem do vas dvoje. Opet se vratio Dorian, to Dorian, ili to kod je, ne vjerujem da je kod je. Tu, Dorian, Dorian će spavajući nas gledati.
Ne, ja mislim da je Dorian. Dorian, napiši... da. Napiši... Ja sam ga uđa. Dobro, dobro, dobro. Idemo sada. Aha, dobro ću sada. Epic. Idemo, idemo u... Da znam da bi mi pisao. Nije Scar, nego Legendary pistol. Pa znaš da se ja uvijek šalim ne. Tu ja uvijek stavim ovaj... Trap i dosada sam u cijelom životu nokao ljude 6 puta. Samo stavim jedan metak i to... U, dvojica gledaju! Ok, trap je u kući, nek bude moj, pustite ga. Pa šta je njemu? Opa, pleše neko! Moram to da vidim. Ja plešem, hoću ga dozvat da uzme ovaj pump. Evo, lik se šulja da ne može uputiti sve do... Mić se tamo, mić se tamo. Kako znaš, sve vidi si ga? Puca, puca! Izvana, pazi! Hena ga kod auta! Opa, opa, opa! Opa, neki bis! Samo teško. Haha, neš me naći. Nema tih para. Sad ću ti reći gdje je. Eno ga tu ispod mene. A evo ga, na stepenice dolazi. Na stepenice. U stvari... Dvojca, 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 dvojca. I još jedan. Evo ga, evo ga. To. Jesam, jesam. Dođi tu, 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 tu. Još dođi malo neđe. To će se ispod pa ga otvori ako još. Ili ću ja. Može i meni bi bio... Aha, dobro, imam bandage, ajde. Opa! Pazi, leđa, leđa, leđa! Shotgun je uzao. Fuck. Fuck. U, pro gamer! Poz! A to je sigurno Dorian. Ne, nadam se da nije. Poz, poz. Pozu. Edan! Evo ga. Adam. Ne, opet za left. Jedan lik nas gleda. Ok, dobio sam ovo. Ne, ne, ne. Doniš je otišao. Hvala mi još one dvije krunice i mogu... No pojma. Šta ti gledaš? Gledaš ovaj live stream? Adame! Adem! Adam. Sablju zubaš nicla, si tu. Se. E sad se vidi opet. Šta?
A zato je reći vam play button da vidim. A dobro, onda sad neću. Znaš koliko već streamamo, neš pogojit. Nikad. 40 minuta. Dobro, pročita si, fuck. Da, but, ali ja sam mislio... Ja sam dajemo giveaway. 100 eura. Za sunce. Vidimo kod. U 12 gledaju. Još neko. Možemo, ajde, ne, ajde. Još pravo, bolje. Nisam iskužio da si skočio. Ljudi laze pa izlaze iz... Reci tati da mi se subscribe na kanal. The Beast i aktiv svaki dan. Koliko sam se usrao kad sam mislio da je baš škola sutra. Ha? I tebi isto sam povjerovao. Na. Kako kod tebe, a? Če držiš? Ili mi je lik snajpa ili sam ja lud? Ja ne vidim nikog. Iza mene se ovoj kući, ajde ću to da ovdje na ulicu. Ovoj kući je greš 40, se znam. Plava. Iza su. Kvan, 240. Evo ga, ću shotgunom za to, no. Opa. Pazi. Češ popet na krovu dole kuće. Aha. Evo ti se sad vidio vidio ovdje. Onda mogu osigurati ovo. Ti mi ješ oružje. U, kako šteka. Ops. Koliko sam? 64.
Pazi. Buš je, mislim, buš je, buš je. Ili to glitch? Ne veze, 13 gledaju. Ili to, Adam, je toliko tebe neko gleda nas? A ne, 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 ne. Joj, gled. Evo ga, sorry, nisam mogao vidjeti jer sam više za privatne stvari. Znam da gledam Paja, možda gleda još kod Ilja, možda, ne znam. Ne pada mi ništa na pamet. Svi, a? Il Max? Il Max? Čemo igrat mi, ja ćemo čekati Adama. Pa vidiš da neš radi. A niš, onda ćemo mi duos. Guđi gen. A dva. Adam. Adam. Tu si, ja? Bad daddy. Ko je ovaj pro gamer? Ide ga vidjet. Je na mobitel go to channel. Pozdrav svima, ja sam Andrej, jako se trudim, snimam Clash Royale i druge challenge i igrice. Ostavite subscribe, lajkite, šerite svojim videima, pozdrav. Igra nešto na mobitel, neka je CSR2, što ja znam. O, brate, lik ima 17 subscribera. Pozdrav njega. Ne znam, ne verujem. Tomato nam ide. Oću, ja ću na kuću, ajde. Ja ću 28 komentara. Du fuk. Šta ćeš? Od ovih 100.000 subscribera nisam očekivao samo toliko. Očekivao sam 28.000 komentara, ali... Znam, pišu mi... Stalno mi pišu, može... Može po... Internet connection quality is currently not... sufficient to broadcast gameplay. Okej. Na, nije još... Još sam on air, kako bi se to rekao. Hoću. Volim zelenu jer. Gdje si, aha. Ko ti jedeš? Ja jedem čokolino. Ej.
Ja jedem pucam liju. Imam jedan. Evo ga, lik je za tebe! Fuck! Lik ima crackshot i neko sranje. Ne dam neka prednost, neko bogato smeće, to sigurno. Da, je prednost, daj mi se. Nama koliko zirati. Kada se joinaj, spenačte. Nama mogu, nije još. A ne, a? Pozdrav za Badanjaka i za Paju. Ovo mi je najbolji ples ikad. Ne, ne, ne. Jedan sam ne bis. Niko ne gleda, sad ću ja samo gledati. Samo ja gledam. Nije, nije, gledaj, gledala su dvojce bila pa 1, pa 0, pa 1, pa 0, pa 17, pa 0, pa 60, pa uprosti ovaj family. Ovo je family friendly. Rainbow. Baš. Ovi netko nešto se vratio i napise Adam Luzer. Ti ste napisao, pokvarim mu je play. A po čemu si to zaključio, životin ti? Ba. Anonim. Daj, ko je taj lik? Nemam pojma. Zove ga pamti. Ajde da piše ko si. Kopa nas. Ko si ti? Ne znam, ja ću vam pisao šta. Ajde da piše tvoj mama.
Imam. E un po' se no. Imam ja. Ljudi nisu zahvalni. Da. Jesi ga. Napisao je Adam Lizać. Napisao je Adam Lizać Joke. Makri se, pusti mi luk. Ne treba da, ja nemam soul. Ja nemam soul. Ne treba soul. Šta ga imaš? Hvala. Treba mi jedan bandag. Dobro, evo ljudi. E, kod je, ti vidiš što je napisao? Uh, gledam tri ljudi. Oooo. To je super, to je divno. Je li ima neko light bullet? Gleda nas, sad ću te reći, ja nas spajao. Si, to ti mogu garantirat. Garantirati. Ni stepenica sam ti stavio. Okej. Joka, ružar. Aj pogledaj, možda. O, bok, to! Tamo se da će... No šta ću metink, ja ne uskopajte. Skopat ću, aj ne uskopajte. Napisaj! Narta napisa! Zašto me snajpaš, e? Mene se ne uskopajte. Napisaj, čela vam ima... Ma ja više metim letim. Jel moj si? Da. Mi to malo glupo da mogu da mi. Ajmo sam metim. Ajde. Napisao je ime joj je Zvončica. Zvončica. Šta si dobio? Ma sa okarijem. Nema. Pa sad sam ti da bud. Dobro, ali ja pusti to meni sve do. Ja bud. Ajde, ajde, uzmi, uzmi. Pištolje bi, šta ćem pištolje? Zašto mi njena zeleni asol? A to je za sebe, a? Ni, ne, ja imam običan AR. Kako? A onda kod Ilja ima dva. Ne, imam zeleni, samo one. Ono što sam na okolnom kontejneru. Opa, dva su, idemo. E, braćala, South... Southwest i drugi ćeš vidjeti, brat. A, vidim kod, blizu Dustya. A ne, idemo odmah, idemo odmah. Ja idem ovo lute. O, još jedan bolt action, hoće. Može mene, ajde. U tunelu vam uzim. Ja imam lošu. Dobro.
Kaže se plastičan, da. To Dorian is back. Dorian is not spava. To. Sve super, je tako Dorian? Uzit ću ja. A sajk. O, do, prepameli, uh. Može meni, imam jedan, aj barem dva, tri. Ne mogu ti dati. Ne, Adam. Super. Ne, ja ti go, rekao sam ovih, šta si mi ti dao sada? Medium bullet. Ne, ja sam rekao heavy. A ne, heavy ne, ja sam 6. Ah. Sad AR bullet. A imam 48. Štajk, 52. Ne, ima ženu iš od mene. Doran, kakav vlog, o čem pričaš? Ovo nije Clash Royale. Šta je rekao? Rekao je log. I onda in. Log in. Kužite, ne kužite. Evo da dobro. Gdje su supli ovi? Ja nikad nisam vidio da je supply baš na dasku. Buzaj! Buzaj. Mogu je, a zapravo ovaj ne. Daj, sedi, sedo, pro snajper, da. Ja sam beast. Šta ti sa snajper, ti imaš pogoditi nekoliko stoji. Ja može meni grenade launcher, please? Ako skari, ja uzimam. Onda ako grenade moj... Ne, ako skari, ja ću uzeti jedan zeleni jar, pa ću što pođeti. Ako bude grenade, može meni. Ne, zašto, imaš bol. Baš me briga, eww. Jel tako, Dorian? Pa imam već bol, znaš kao što vam bliže. Sedam, da ću to... Znaš šta? Koliko vam? Obuzao si me met. Oh. Šta imam veći damage? A bolt, sigurno, ali... Slurpi. Like it. Imaš i AR neki bolji. Koji imaš metak? Podborka. Čest, supply drop onaj, J je supply drop. Čekaj, samo malo, ne mi bi dostan s tim mecima. Ko uzi si Dropat ću ti. Da niko ne bi vidio, tako se to danas radi, ovako. Tako. A šta ja znam. Dva Česka su bila. E, imate barem, ako dobijete viška zeleni AR, bi bilo lijepo. A kad dobijete? Ja ću popust u gore. Da, pa mi se popust gore, zašto neko nas snajpao. Ne, već. Pro League, mi smo Pro League. Sada napravi se svoju. Svako ima jednu. Daži pokre mene sada. U desne strane. Ne, svako na svoj toranj. Uzem malo. Koga? Gdje su? Ja sam izvijem. Nemam. Ma da. Ko šta je sam, eto. E, sa ist nego sa ovaj web, sorry. Sumnji mi onaj buš. Ovako bi ga sa ovako. Tu sam neko prokući. A nisam bila. Aj, vidim ih. Vidim likiće rade borbu na 60. Rade borbu? Mhm, bore se. Ja sam jedan jer sam... Na koji, gdje? Samo na već.
Na 60 imate puno od njih. Ja sam, kako ne vidiš na 60? Opa, what the f... 4D, ova mi 4D. Ne, kakav kibar sad sam. Ne mogu ja, ne, meni ne ide s ovim. Skine samo shield malo. Ma, Dorian plus ne više od toga. Sad ćeš? Opa, gađu nas od iza. Sa 75, točnije. Ooooo, koji pro. Gdje se ovo? Ovo ne može niko. Brate, ako ti ne vidiš 75 da grade, ti si stvarno... O, si mislio. Opa! Opa, ja sam mu skinula. Viš Doran, ipak se nisam full, nije full život. Ovo je tu negdje. Ljudi, Kodija, mogu doći kod tebe, barem u podzemlje. Ništa, ništa, ja. Svi je Doran, tako ti sedite danas. Tako ti... Opa. Da mogu ja doći, evo, ništa, gotovo. Samo nemo editit, više ništa. Neću, neću. Likovi su ispred nas... Ne moraju se... Ne moraju se... Opa! Nisak nam nisak, na njima. Da. Moramo ih vidjeti. Ja ne vidim ništa. Cedlan, nema ti shield, Cedlan, popio. A, neko gradi na North East. To jest, to 30. Opa, neko ti je skinuo dosta. A vidim lika na North East, doslovno. Ja imam 0 metaka, kako beast. Ja dolazim do vas. Ne, ljudi, mi ću morat klentati ili nešto, morat ću se maknuti. Tako bro. Moramo krenuti, moramo krenuti. Okej. Daj, dropa mi 1 metak. Kodilja. Čekaj. Pa vidi ga ovdje heavy bullet. Da, idemo radi s te strane, pazi. Ček su šest. Nemam muzika. Ne mogu više, nemam bandana. Nemam. Thanks. Ne mogu potrebit bandana kad imaš 75. Više neće zrata. Nemoj, nemoj. Mi smo takve banane. Trebaš, mi smo čelale mačkice. I... Ako znala će pogoditi, to je bilo do 20.000 godina. A, šteka mi, sorry. Ne, a jesam, dobro, dobro, sve. Evo, evo. Oh, mačkice, aš, koja je mačkica? Zvončica. Ma, bude sad crno, sorry, e tako.
super. A shit. Moram počet. Seljak. Je je. Ajde, Adam, sve na tebi. Gledate četvora ljudi, je. Ti si bis sada. Ti si sad very famous. Ma ti ne znam. Da te vidim. I pa netko nešto. Ja se zovem neki tamo. Inače. A uvijek? Ne. Jer da smo svi cilje na to. Odi iza tamo, tamo ti su drveće pa se tamo provuci i onda dođi iza. Bravo, Ada. Da. I sad, ali ne, odi sad lijevo tamo. Pa se popne brdo. Opa, di je, može iznad tebe. Nismo sad u Edinburgh. Da, jesmo, da, jesmo, jesmo. E, da, prošle ponoć, jeeeee. X gleda nas dvoje ljudi. Pao nam je rekord live streama. Ljudi, držimo se, always be safe. Family friendly kanal 69. Lik je lijevo na brdu, ja mislim. Sve ću mu Adam doći sa shotgunom. Šta te briga? Jesmo mi u top 6 trenutno? Pa već smo i bili prije 6, kako sam gledao. Uzmi jar, nema odmah sa shotgunom krenuti. To Adam. Healaj se, healaj se, healaj se. Healaj se tu i onda ih jedi napast. To Adam, launchpad, launchpad! Oh shit, teammate mu je rekao da si tu, pazi. Healaj se, healaj se, healaj se. Što je dobio? Pazi, pazi! Ubušio. Čuje leđa. Popitaj small shield. Skužiš je da uzimaš stvari. Pazi o leđa zato. Lik ti je sigurno s leđa doš. I makni taj snajper jer ja mislim da ti se vidim. Odmah se vraćam. Evo! Are you here? Yes, that is the. How do you
Še gledaš? Še gledaš. Za, u stvari za troje. Za troje. Da. Sam da odem na WC i ispišem se. Proste ljudi. Priroda na prvom mjestu. E ništa. Dobro, vidite. Pozdrav za tatu, pa dadama. Možemo pljezent. Nije nego označen. Koliko ide? Za sad vidim dvojicu iza tebe kod igra. Jedan ima umbrelu, jedan ima oči i vidim još dvojicu. Jel se više od mene? Niže. Ali ide, ide na ovaj tower. Ne, ne ide. Niko ne ide na tower. Ide. Sa, Adam, jedan kod tebe. Budimo blizu, budu tebe. Ispod tebe ili iznad? Ispod. Iznad mene nema ničega. Uledi se nja. Pazi, pazi, pazi. Da li? Da. Tu sam, tu sam. Ko? Dropaj mi ga, onda ih idemo završiti. A, thanks ti. Aha! Aha, sorry, ja mislim to meni ide. Da, da, da. Ne, ne, ne treba, ne treba, uzi si bullet, ne treba. Tamo su u kuću išli. Kako njih? Molim, reći. Ne, nego mjute mikrofon, me nešto pitaju roditelji onda. Pa kući se tamo, ja vidimo. E, pogledaj mali kući si čez. A daj. Nama nije za close range. Ja mi, jeste mene. Sad ću ubiti. Čekaj, idemo na sledi. Svi na njega, svi na njega, svi na njega. Fanko. A, noko me, noko me. Ja sam ni Vojta. Ajde, bari se, redi. Pustite mi onaj pump, molim vas. I bandana. Ma to može slurpi? Ne. Baš ti da. Možda, znači. Dva ću ti dati.
Koliko imate metaka za Ti si za šta, za šta imam? A trebam meni, ali evo da ću ti. Imam 16. To jest... 9. Onda mi šta 9, a ja imam 5. Ali evo te, evo te, evo te. Evo, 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 evo. Uzmi, uzmi slobano, 4. To je Rick Riz, šta kako vam? Mislim da ne vidim. On je bio iza nas. O, ne, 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 a... Možemo, znači sam destination. Pa to sam je značio. Ne Edinburgh, nego ovaj. Edo, sedo. Ču Edo. Slučajno. Edo. Jeli... Jel še ko mi hejter u live-u? E tamo jedan u ovom... Idem ja s Revolverom, pusti ga, sedo, pusti ga, pusti ga. Revolverom govorit ću. Ne, s pikacom ću ga. Ko? Kada su oni ranije kada... U, ima li stvari. Pusti ga, pusti ga. Ali ima stvari, ima stvari. Mogu me. Kako je sedlo na kojem gubi toliko čelpa? Sedlo mi vrati. A... Jeste provjerili bolji život? To je zapravo popika, nisam vidio koliko mi se opisili. Ja ću ti dati bandagom, treba. Sedlo. Ja bandag. Imam. Daj meni da ih nosim ako ti ostane. Treba ti ga pustiti da ga priteksam. Ali imaš ovdje. Ja sam ti rekao da se makneš, da se ne ubi, i ti nam je ljudiš na njega. A sablom bosno ćemo sve bolje. Ne, mi lutano. Ja idem na bolje sam. Meni jedan. Ti čekaj, kod ide čekaj, ajde ako nekog vidiš... Vidimo li ikad tamo.